poštovani generali. Očigledno je da postoje neki ljudi koji ne prave razliku između grobnih mesta i političkih spomenika, ali to više govori o tim ljudima i eventualno onima koji ih u tome podržavaju nego što govori o nama. A razume se kao odgovornog i ozbiljnog čoveka da me brine, pre svega me brine zbog toga što desetine, stotine, da ne kažem hiljade Srba ne znaju da li će noć da prenoće, a da im sutra grobovi njihovih roditelja, dece, braće i sestara, da li će biti uništeni ili ne, ali kako da vam kažem, to je, mi smo nešto što je bio zakonski posao, čist kao suza, obavili na civilizovan i pristojan način. Ako je njihov odgovor takvo varvarstvo tog stepena i tog tipa, čini mi se da to na najbolji ili, da budem precizan, najgori mogući način govori o njima. Mi se nadamo smirivanju situacije, pošto ničim nismo doprineli, apsolutno ničim, da dođe do bilo kakve eskalacije, ali ako ste primetili njihove izjave u poslednje vreme, odmah posle samog događaja o tome kako ih treba pripojiti takozvanom nezavisnom Kosovu, pa izjave o tome kako Albanija treba o tome da odlučuje, ne znam kakve veze Albanija ima sa tim. Samo mora neko da mi objasni kakve veze Albanija ima sa svim tim. Dakle, to pokazuje da su oni nešto drugo spremali još ranije. Mi ih pozivamo, mi nećemo bilo kakve ratne sekire da iskopavamo, ne pada nam na pamet, pozivamo ih na mir, na toleranciju, na dobre, istinske komšijske odnose, da gradimo takve odnose mesecima i godinama, ali takođe želimo da niko to ne razume kao našu slabost i da ne pomisli da može državu Srbiju da ucenjuje, državi Srbiji da preti ili da misli da na bilo koji drugi način može da ostvari svoje političke ciljeve. Mislim da se istraga u slučaju Galenika privodi kraju. To je sve što mogu da vam kažem. I mislim da je reč o ozbiljnom predmetu. Nemam informacije koje su lica saslušavana, ali je saslušano više odgovornih lica iz Luke Beograd, sasvim sigurno. Iz Luke Beograd i iz Veterinarskog zavoda, iz nekih drugih preduzeća koje su bila povezane sa tom privatizacijom. Mislim da su to uz Sartid i uz još dve privatizacije sledeći predmeti koji će biti na redu od ove 24 predmeta kojima smo govorili. Ja moram da kažem da sam iznenađen, pošto nijedan argument nisam čuo, ako ste primetili, čak i njihove stranke ne smiju da kažu ništa jer znaju koliko je to dobro za našu zemlju. Samo ću jedan argument da iznesem. Kada je reč o prodaji 7 kombinata, oni su ih u njihovo vreme prodali za 23 miliona evra. Danas su sva ta preduzeća, svi ti kombinati uništeni u dubiozi od 30 miliona evra. Svi se nalaze u stečajnom postupku. Mi ih prodajemo danas za 100 miliona evra. Izvinite, da li tu nekome nešto nije jasno? Interesantno da im nije smetalo kad su Šarići kupovali hiljade hektara zemlje. Nije im smetalo kada su neki iz okruženja koji bi možda mogli da imaju neki nacionalni interes koji nije u skladu sa našim nacionalnim interesima kupovali tu zemlju. A kako to mogu da ugroze Emirati naš nacionalni interes? Da podrže arapsku nacionalnu manjinu, ne razumem. Kakva je to ksenofobija? Zato što će reći vam ja šta su dva razloga. Prvi je razlog taj što su se uplašili konkurencije neki, a drugi je razlog taj što su se uplašili velikih uspeha vlade. Jer to će podigne celu poljoprivredu. To je svega ljudi 10.000 hektara od 1.700.000 hektara koliko imate u Vojvodini. To nije ni jedan promil. To nije ni jedan promil, ali oni znaju da kad se bude pokazalo, kada oni ulože po 8.000 evra po hektaru dodatnog novca, da će tog sekunda da skoče cene i neću da ćutim o tome, skočit će cene i okolnog zemljišta. E to nekima smeta zato što više neće moći budzaš to da kupuju. Pa naš je cilj da to vredi što više. Naš je cilj da modernizujemo zemlju. Modernizaciju zemlje. Izgradnju kanala za navodnjavanje. Pravih sistema za navodnjavanje. Povećanje prinosa do 5, čak i 6 puta. Neće moći da spreče niko ko svojim politikanskim izjavama misli da nešto negde može da uradi. Tako da, kad nemate argumente, onda istaknete dvojicu, trojicu svojih ljudi koje ste uvek isticali u prethodnom periodu i mislite da ćete time nešto da zaustavite. Ovog puta ja želim da kažem svim građanima Srbije, postoje ljudi i postoji neka nova generacija u Srbiji političara koja hoće
da modernizuje zemlju, koja hoće da reformiše zemlju i neće se uplašiti političkih napada, ma odakle da dolaze. Očekujem da jedna naša velika kompanija potpiše ugovor narednih dana od gotovo milijarda dolara sa jednom afričkom zemljom za izgradnju vojno-medicinskih kapaciteta, što će biti, čini mi se, verovatno jedan od najvećih poslova koje smo u poslednjim decenijama potpisali. Tako da, ja očekujem da 2014. godina bude velika godina i za našu vojsku, i za našu vojnu industriju, i da mnogo toga, pre svega u ekonomskom smislu, postignemo.